Emisija gledanje snimaka i u toku, a naredni klip koji su sa drugari, zajedno sa voditeljem Milanom Miloševićem, imali prilike da vide Ticu sa ljubomorem Maje Marinković na Teodoru Bilanović. To mi je zaparalo oči, ostavilo je prostora, ne znam zašto je ljudima čudno, mislila sam da su nešto imali napolju. Ja nisam ništa loše rekla za nju, tako da nema razloga da se ljuti. Ovo je bilo klasično žensko peckanje, rekla je Maja. Mi smo samo drugovi, rekla je Teodora. Majo, znala si sve, znala si od ulaska da se mi znamo. Njoj je krivo što joj i ja ne skuvam kafu nego Teodori. Ja sam hteo da joj pružim pažnju i da oseti oslonac. Prvo veče mi je prebacila što sam joj namestio krevet. Ja ne znam da li je ikada imala prijatelja, valjda zna kako treba da se postavi, rekao je Čorba. Jel ima pravo ako niste zajedno, pitao je voditelj Milan. Ma ona samo sebi daje razlog, dodao je Čorba. Ja ću biti sama do kraja, vidjet ćete svi, dodala je Maja kroz smeh. Ona je od prvog dana pokazala da Maja ima neki stav prema Teodori, rekao je Čorba. Ja nemam zlu nameru, to da se zna. Odnos sa Janjušem ostavljam iza sebe, ja Čorbu nikada nisam uvredila, jedino u šali, rekla je Maja.